Dobro, ljudi, nastavljamo da budemo ninja. Kao što možete pretpostaviti, u pitanju je ne načina. Dakle, šta je naš ninja zadatak? Moramo da budemo pažljivi i pazimo na domen funkcije. Dakle, svih funkcija koje su ovde definisane. Dakle, ovde imamo deljenje s nulom, znači x mora da bude različito od nula i ovde x različito od nula isto, tako da je to zajednički uslov. Što se tiče ovakvih ne načina, one se rešavaju tako što, znači ovde ima 9x na kvadrat minus 3, znači one se rešavaju tako što proverite ovu desnu stranu, znači da li je pozitivna ili negativna. Ovu levu stranu, ako je definisana, da još, nismo još završili sa ninja zadacima, dakle moramo da proverimo da li je ovo pod korenom zapravo veće i jednako nula, znači možete iz pesnice puštam limes tim redom da proveravate, znači ovde mora 9x na kvadrat, trebalo veće neko 3, pa pomnožimo s x na kvadrat, x ne sme da bude nula, pa pomnožimo s x na kvadrat. Znači ovo je 3, no x na kvadrat, što znači da je x na kvadrat manje ili jednako 3. Dobro, znači x na kvadrat je manje ili jednako 3. Što znači x na kvadrat je manje nego 3. Što znači ako x na kvadrat manje nego 3, pa ništa za sad, to nam je ograničenje, ok? Znači x se nalazi između minus koren iz 3 do koren iz 3. Minus 3 do koren iz 3 i minus da bude 0. Ne, izvijem se, ovo nije, ovo ne sme da bude. Neće, čekaj se malo. Već je jednako od nula. Ok, šta, od ninja se zbunio. Znači, odavde do ovde, ali bez nule. Ok? Znači, ovo mora da važi. Dobro. E sad, što se tiče ove desne strane, pitamo se, znači, stavim jedan znak pitanja, kada je 1 plus 3 kroz x zapravo veće od nula, pitamo se to. E sad, to je x plus 3 kroz x, da je veće od nula. Pitamo se, i ovo imamo gore x plus 3. Dole imamo x. Evo, vidite, znači ovde imamo minus 3. Znači, ovde plus, minus plus. Ok, znači, ovo ovde je veće od nule kada? Od minus beskonačno do minus 3. Znači, x pripada minus beskonačno do minus 3. Unija od nula do plus beskonačno. Dobro, znači, tad u tom slučaju je ovo veće od nula. E sad, znači, od nula do korena iz 3, pošto vidite kako se u ostalim slučajima manje od nula, vidite, od nula do plus beskonačno, tad je veće od nula. Što znači zapravo od nula do korena iz 3, pošto smo od minus korena iz 3 do korena iz 3 definisani, znači ovde je veće od nula, a ovde je manje od nula, znači od minus koren iz 3 do nula. Znači, to je negativno, ovde je pozitivno. Dobro. E sad, kad je pozitivno, znači od nula do koren iz 3. Znači, od nula do koren iz 3, tu je sve pozitivno. To znači da tu ima šanse još da se dalje radi, a kada je negativno u pitanju, onda svakako, šta nam se samo traži, skup svih rešenja. Ok, znači tu nam svakako ulazi minus x na kvadrat je malo veći jednako od ovde 3, ovo x na kvadrat veći jednako od 3. Aha, ok. Priznajem da sam krajičkom
video ovo rešenje, pa bi bilo skroz čudno, zato što smo ovde dobili da odmijem s korenic 3 do korenic 3, ali ovde kaže podskup skupa. Ok, znači ipak... Okay. Znači ovo kad je negativno, kad je negativna desna strana, ovo je svakako tačno, zato što imamo nešto, koren je uvijek pozitivan, a ova negativna strana, znači, uvek je manja od pozitivne, zato što je ovo levo koren, je tako? Što znači pozitivno veće od negativnog, što znači da je, to znači da je zapravo tako to uvek ispunjeno, i znači za negativne od minus koren 3 do 0, tu je, tu smo dobri, znači tu je ne način važi. E sad što se tiče od 0 do koren 3, od 0 do koren iz 3, znači x pripada od 0 do koren iz 3, x pripada od 0 do koren iz 3, ok, znači tad smo pozitivni, tad imamo šanse, imamo dalje nade za, tako, za x, ovo da može da bude rešenje. E sad, tu moramo da kvadriramo, tako sa obe strane pozitivne, mi smijemo da kvadriramo. Znači, fore sa, što se tiče ne načina, ovo, samo ako su obe strane pozitivne, tad kvadrajte. A ako su jedna pozitivna, druga negativna, to nemojte da radite. Evo vam jednostavan primjer, znači 4 je recimo veće od minus 9, ja sad kvadriram, dobijem da je 16 veće od 81, tako to nije tačno. Znači, nemojte to da radite, nego prosto gledajte kakve su strane, ako jedna pozitivna, druga negativna, onda mu uvek možete da kažete da li je zadovoljena ili nije zadovoljena jednakost. Ako su obe strane negativne, onda prebacite jednu na drugu stranu, tako, znači ono što je negativno, prebacite na ovu, ovo što je ovo drugo negativno, prebacite na ovu drugu stranu i time zamenite strane i na taj način dobijete prosto pozitivno i pozitivno i onda možete kvadrirati i onda možete raditi sve i svašta. Tako, i sad, znači, sad kad kvadriram, ja dobijem 9 kroz x na kvadrat minus 3 da je veći od 1 plus 3 kroz x, pa na kvadrat. Ok. Dobro, znači ovo ide na kvadrat. Dobro, znači pazite sad što imamo, x na kvadrat minus 3 na veći od 1 plus 6 kroz x plus 9 kroz x na kvadrat. Dobro, 9 kroz x na kvadrat, dajmo ovde da skratimo, dobijem malo dopamina. 9 kroz x na kvadrat, ovde imamo 4. Plus 6 kroz x. x plus 6 kroz x. Znači, 4x plus 6 kroz x, to je što se tiče takvog izraza, to znači da ako hoćemo da ovo bude manje od nule, onda posmatramo 4x plus 6, kad je to veće od nule, pitamo se, znači to je 4x je onda veće od minus 6, tako, znači onda x veće od minus 6 kroz 4, što je minus 3 polovine, što znači da je ovde minus 3 polovine. Znači, ovo je ovako. I ovo je minus. Znači, x veće od minus 3 polovine, to je pozitivno, x manje od minus 3 polovine, to je negativno, znači to nam je ovaj prvi, je li tako, znači ovaj 4x plus 6. Dobro, što se tiče x, znači on kad x veći od 0, to mu je ovo i negativno je ovde. Znači ovako i ovdje imamo plus, ovdje imamo minus, ovdje imamo plus. Što znači da smo mi zapravo manji od 0, od minus 3 polovine do 0, ali mi zapravo sve vreme ovde radimo slučaj kada je, vidite, znači mi radimo slučaj zapravo ovaj drugi, kada smo od 0 do koren iz 3.
Tehnički tad možda znate da je ovo pozitivno i ovo isto pozitivno, recimo nismo morali da pomenem znak. Eto, na primjer, to tako biste ubrzali ovo rešavanje, ali eto, u tom trenutku ja nisam vidio. Dobro, znači nisam bio do kraja ninja. Ok, znači to je to. To je to što se tiče ovog zadatka sa nemačem.